Ispustio kameru. Sada, umesto 54 mandata, imat ćemo 62 ili 63, što je verovatno. Izbora svaki dan drogirajući. Motre mi moji, trošu drogu svaki dan. Ko izbora? Svašta, Bože me ti sad čuvaj zakloni. Da, 63 mandata u Beogradu, kako stvari stoje, ako se na nekoliko biračkih mesta to ne promeni. Ovo je predsjednik je živ i zdravi da peva i da kuća mu peva i da naši unučići idu po avlije i da pevu i da igru. To nije broj mandata, to je procenat glasova. Ili se obesiš ili nastaviš dalje. Ako rešiš da živiš, 2 vinjaka, 1 deprozepam. Na svaka 3 sata. Na svaka. I posle 15 godina ti bude bolje.